Pozdrav svima ljudi, moje ime je Dodo i dobrodošli u još jedan unboxing. Uglavnom, danas unboxam opet gaming keyboard, ali ovoga puta nije za Mića, nego je za mene. Samo za mene, moja tipkovnica. I uglavnom, znači, od MS-a je i to je Infinity Programmable Gaming Keyboard. Oprostite, krivo sam rekao, nema veze. Znači, ima CU layout, 6 programmable keys i 7 ovih svjetla iza sebe. Dobro, a onda samo da je na brzinu otpakiram. Znači tu su papiri za upute, to nas više ne zanima. I zadimo tipkovnicu i tu imamo još nekakve upute, tako da ne znam, stavit ću ovo tu. Ok. Ok, i sad što mi je jako fora kod ove keyboard, a to je ovo. Ne čuje se nikak. Čuje se tek kad počnem lupat, ali nećemo lupat. Jedno space se onak lagano čuje, ali sve u redu dalje. Ok, idem samo uštekati ju, točnije uključit i vidimo se onako za sekundu na YouTube-u. Uglavnom, evo, uključio sam ju i sada FN i ovo je scroll lock, znači to je paljenje i gašenje, a ovo je zamijenjanje boja, ima ukupno 7 boja. I sad, ovi programmable keys, koji su to G1, G2, G3, G4, G5 i G6, znači oni rade tako da stisnem FN record. I sada označim G1. Sad ne znam. I FN stop. I onda će mi zapamtiti to. Tako da, uglavnom, to je jako fora. I uglavnom, ja mislim da je to predobro od ove tipkovnice, jako mi se sviđa. I da, promijenio sam svjetlo za sad, tu su mi sad monitori, to jer sam maknuo one zaštite okolo. Tako da, jako fora tipkovnica. I još sam malo preporučio bi, još ima ovaj antiklizni sustav, tako da ne može se baš micat. I da, još ima da zaključam Windowski, tako da ako slučajno fullam Ctrl ili Alt ili Space, nešto tih da ako ne kliknem ovo da mi se ne upali Start button na ovome monitoru. I da još ima neke brze stvari kao na primjer stop, naprijed, pauza ili pokret i naprijed, nazad, pauza ili pokret. Treba odmah uključiti muziku, mute, plus i minus volume, tako da i mute mikrofon, to je zapravo jako dobro, znači samo FN F11 i mute mikrofon i FN opet, onda se vrati sve normalno, tako da jako mi se sviđa tipkovnica. I onda to je bilo to od ovog unboxa. Nadam se da se svidio, ako je obavezno stavite like, šerajte svim ovim ljudima koji misle da je ovo precool tipkovnica, a mi se vidimo u sljedećim videima. Pa pa!